Evo, danas govorimo opet o koroni, o nekima koji su, eto, čak i zakačili taj virus. Jedan među njih je i naš današnji gost, Marko Lopušina, poznati publicista, novinar, čovjek koji će nam ispričati njegovo iskustvo, kako se to desilo i kako je teklo lečenje. Ma šta zakačio, ja to dobio, to se tako kaže, to je premija. Kaži mi, Marko, Znači, kada si ti primetio da imaš te znakove? Kakvi su bili? pa prvo sam počeo da kašljem, pa da izbacujem nekakav brown slime, pa nisam bio gladan, nisam imao osjećaj za hranu, mada sam imao osjećaj mirisa i ukusa. Pa sam onda bio malo umoran, pa me malo bolali mišići i ruku i nogu, ali ja se to smatram uobičajeno, to ovako naleti kao neki naze, pa to meni traje obično jedan dan i pošto imam dobar imunitet, ja sam već narednog dana na nogama kao da ničeg nije bilo. Uzim malo Panadol koji je protiv groznice i protiv temperature i tako. Međutim, 38 sa 5 temperatura se nije skidala 2 dana. I onda je moja gospođa Jelena posumnjala i rekla idemo mi u dom zdravlja Surčin, jer tamo nije bilo gužve, ovde u Zemunu svuda gužva. I to je bila nedelja, mi dođemo tamo, nije bilo problema, sačekali smo, prozvali su nas, uzeli su mi bris, dao sam krv, otišao na rengen, slušala me doktorka Marija, Boga mi ovako jedno 2 minuta. I onda je, kad je dobila snimak od rengena, rekla vi imate početak upale pluća na oba krila i izgleda da vi imate COVID-19. Ja ne mogu da vam potvrdim dijagnozu i da vam dam terapiju, ali vas šaljem u Bežanijsku kosu kod specijaliste da vam on odredi terapiju i da vam da krevet. Na bolničko lečenje idete. To je sve bilo onako. Znači, ja nisam imao nikakve tegobe i nikakav osjećaj da sam bolestan, a posebno sam bolestan od korone. Tako da, eto, odoh ja kod specijaliste, on meni opet napravi rengenski snimak, potvrdi tu dijagnozu doktorke Marije i doktor Filip kaže, hoćete u gradsku bolnicu? A, ne može puno. Hoćete ovde kod mene u Bežanijsku kosu? A, ne može puno. A dok on priča puno, 3 pacijenta ilegalno ulaze i leže u krevet. Ja pitam šta je to? E, to su ljudi preko veze. Mi lekari sa time nemamo ništa. To pitajte našu direktorku. Pa nema, kaže, gde da vas smestimo? Ja kažem, pa može kućno lečenje. E, u tome je kod Srba problem. Mnogi misle da će antibioticima, kućnim lečenjem da suzbiju koronu, a zaboravljaju da treba da piju veliku količinu vitamina i da leže. A onda oni hoće Srbi na nogama, onda se dobije upala još teža i onda kad se dođe kod nas, onda na kiseonik i respirator, onda je čini mi se kasno. E, kaže on, evo Mladenovac. Sad je Mladenovac proglašen za COVID bolnicu. Znači, to je sve nedelja, par sati kasnije. Do 7 sati da se tamo. Ja kažem, može, Mladenovac, pošto znam, to je Banja Selters, mali gradić, nema pritiska, nema gužve, verovatno dobra ekipa uigrana od domaćih doktora, medicinskog osoblja i ostalih. I onda kažem, Jelen, idemo u 9, odemo kući, pokupimo stvari, ko za letovanje i pravac Banja Mladenovac. Kaži mi, kad si došao u Mladenovac, koliko je tamo bilo ljudi? Je li to bilo puna bolnica ili, u stvari, to je hotel, ili tako? Ne, Banja Selters je za teške traumatske bolesti, za nepokretne ljude i tako dalje, čuvena banja. Ona ima svoj hotel koji radi za civile, ali radi i za pacijente koji su zdravi, naravno i za njihovu familiju koji dolazi u obilazak. A ovo je posebno krilo 1, zabranjena crvena zona COVID-19, tamo ne može da se uđe bez uputa. I Jelena i ja smo stigli u 19 sati u
nedelju, to je bio 15. novembar, i bio sam prvi i jedini. Dobio sam sobu 205, medicinski brat Nikola me lepo ispratio, a Jelenu otero. Rekao, vam je zabranjen ulaz, ne možete, a znate, Jelena hoće da mi unese torbu sa pidžamom i drugim stvarima, pa da me pita da li treba još, pa da skokne nešto tu u prodavnicu da kupi, kod nas nedeljom prodavnice rade, da. I čovek jednostavno otvara moju ženu i mog vozača, a ja u sobu 205. I on kaže, tu sedite, sad će dođe doktorka, došla doktorka Jovana, pogledala moje papire, ja sam sve papire doneo, ali sam, pošto mi doktor Filip u Bežanijskoj kosi nije dao recepte za lekove, a on je otkucao terapiju, a onda mi je dao savjet, majte vi u apoteku, kupite sve ovo, da imate kod sebe. I ja sam dao $50 za dva antibiotika, probiotik i još jedno 6 vitamina. Da. I bio nešto protiv glavobolje. Teško izgovaram te stručne nazive lekova, tako da ću bolje da ih opisujem. Znači protiv glavobolje, neki leki protiv groznice i tako dalje. I ja sam to držao u kesi i onda je doktorka rekla, aha, dobro, vi ćete sami da sprovodite terapiju, a mi ćemo da vam dajemo infuziju sa nekim vitaminom koji bude trebalo ili samo čisto onako da vas napajamo na taj način, da imam dovoljno tečnosti. I tu je, što sam ja primetio, a nije mi rečeno, antibiotik je delao protiv tog početka upala pluća, a svi ovi drugi vitamini i injekcije koje sam dobio u stomak protiv tromba su zapravo bili za očuvanje krvne slike, jer korona je najopasnija jer razbija krvnu sliku, razbija preko krvne slike imunitet i onda slabe svi organi i ljudi odlaze kod Svetog Petra zato što im korona preko krvne slike udari na najslabije mesto, na najbolnije, na najveću bolest koju su oni znali da imaju ili ne znaju da imaju. Imao sam sreće da ja imam samo, kod svaki Srbin, normalno visok pritisak i normalno šećer u krvi. Dobro, to je malo kod mene i starački, a malo i profesionalna deformacija. Bio sam 45 godina novinar, pa sam stalo nervirao. Pazi samo da li pokrivaš prstima mikrofon, pošto sad se slabije čuje nešto. A, pošto novinarski pritisak donji, sam imao više zbog posla i tako. Tako da sam ja u suštini u dobroj kondiciji i onda narednih dana preko tih lekova i te infuzije meni je organizam stabilizovan. Ja više nisam imao nikakvu temperaturu, imao sam odličnu krvnu sliku, imao sam, što je najvažnije, 97-98% kiseonika u krvi. Tako da sam shvatio da, ponovim još jednom koliko je bitno da se antibiotici zbog infekcije pluća ili druge infekcije koja je izazvana koronavirusom suzbije, toliko se lekari strašno trude da krvna slika bude kvalitetna, da ne dolazi do zgrušavanja, do tog trompa, na primer, i eto, bilo nas je trojica u 12 sati noću u nedelju. U sredu nas je već bilo 90, a u narednu nedelju nas je bilo 206 pacijenata, od toga 12 je zamotan u crne vreće i odnešeno na groblje. A da li si ti imao neke bolove sve vreme, pošto kažu da... Ne, nikakve bolove. Nikakve bolove. Ja sam bio miran, nisam hteo da izazivam probleme tom divnom osoblju. To je znači 12 lekara, doktorka Jovana, doktorka Lepa, doktorka Jelena, doktorka Bilja, doktor Andreja, doktor Pavle i tako dalje. Oni su dolazili dva puta u vizitu, ujutru i uveče kad im je smena, ujutru od 7, uveče od 7. A umeđu vremenu su sestre i medicinska braća toliko bili uigrani da su oni baš ispred naših vrata 205 držali na kolicima komplete sa lekovima i injekcijama
sa ovim intrafuznim tečnostima i čitali su naše kartone obešene na krevet kao u američkim filmovima, gde su doktori upisali kome šta treba da se radi. Pošto sam ja imao svoju kesu sa lekovima u Ormančiću, ja sam ujutru pio prvo prilazid i kardiopirin, to je moja stara terapija za visok krvni pritisak, pa sam pio gluformin zbog šećera u krvi koji je bio 12-13 po srpskom merilu. Onda sam posle doručka uzimao antibiotik kao najjači lek, da on može sa hranom, jaka hrana traži jak lek i obrnuto, jak lek traži jaku hranu. To da treba sve da jedem što tamo dobijem, a radila je kuhinja hotela Banje Selters i hrana je bila jako pristojna, nije bila obimna. Smršao sam 5 kila za tih 10 dana dok sam bio tamo, ali nažalost smršao sam u zadnjicu, a ne u stomak gde se ovako malo širi. Tako da, sad lako oblačim pantalone, ali dukseve i dalje. Dobro, ali kažu da koronu u principu svi ovi koji su malo teže prolaze, podnose. Da, tako da su oni bili uigrani i onda naravno zavisi kakav je ko čovek. Naprimer, imali su 4 slađe medicinske, svi žive u Mladenovcu, jedna slađa, onako bucmasta, uvek vesela mi je bila, nekako najprihvatljivija. Zašto? Zato što imala laku ruku, ja imam tanke vene i ne može da mi nađe priključak za ovu infuziju i onda prethodne sestre su me bolele sa tim iglama. Ova žena je to uradila vrlo lako, vrlo brzo, priključila me, ta tečnost je išla dovoljno brzo, 40 minuta, pola litra teče, pije moja krv i tako da sam ja to vreme. Sediš na krevetu, nema druge, ležanje je deo terapije. Kad izađem na hodnik, obrnem 2 kruga, uredno me vrate u sobu. Ponao sam mali kompjuter, pa sam čitao vesti i saznao da je umro patrijarh Hirine. Ovom mom jednom cimeru koji ima 76 godina je umro zet od korone u Čačku. Ovaj drugi je imao slavu Svetog Aranđela, slavio je znači u bolnici kao težak bolesnik. On je isto imao 77 godina, stariji od mene, nepokretljivi, aljkavi ljudi, do zla Boga neznalice, jedan je limar, drugi je armirač, tako da sam ja intelektualno i mentalno bio na godišnjem odmoru. Nismo pričali o politici i o problemima, nego smo pričali o porodičnim stvarima i ogovarali koje kakvog čoveka ili životu. Iz javnog života, da. Dok u susjednim sobama, na primjer, mi smo imali 12 soba na našem spratu i 12 na gornjem spratu. Tu je bilo i u 2 sata noću žučnih diskusija, sede trojica i pričaju o čemu u Srbiji, o politici, misli. A ni jedan, ni drugi, ni treći, ništa ne znaju o politici. Ne, uglavnom pričaju tračeve i gluposti. A Srbi su oduševljeni glupostima, zabludama i lažima političkim. Vole više laž nego istinu, to sam se tuve. Šta je većina bilo muškog sveta, 2/3 su bili stari ljudi, ona druga trećina bili su mlađi ljudi i žene. Znači, žena je bilo jako malo i žene su prve napustile. Posle 8 dana jedna dama ovako od 120 kila, sva okrugla, lepa, vesela, uzela svoje koferče, maknula i rekla mi, ja idem kući. I tu se otvorila nada i za mene da počnem ja da pitam doktora, kad ću ja kući, nemam nikakve tegobe, a držim van krevet, tu ih sad ja vatam. Mislim, puna je bolnica, još se najavljaju ljudi, a oni nemaju više kreveta. I tako. A da li sad dobijaš neku terapiju kad si kod kuće ili je to završeno sa terapijama? Ne, sad je post-terapijska procedura. 14 dana trebala sam u karantinu i dobio sam nove lekove. To su uglavnom vitamini, probiotik za zaštitu želuca od svih tih lekova koji se piju. Nemam antibiotik,
zato što sam zdrav i nema sa čime sada da se tuče moj organizam, nemam nikakve tegobe, nemam temperaturu, naravno ne izlazim napolje, niti imam želju da izlazim, jer ja sam se zarazio sada kad razmislim, to su mi potvrdili i doktori i medicinske sestre, a boga mi i moja gospođa koja se dosta dobro razume u lekove i terapije svih vrsta. Znači, išao sam autobusom na pijacu u Zemunu, išao sam autobusom na neke poslovne sastanke grada i išli smo autobusom sa kraja Zemuna gde živim do tržnog centra Ušće, pa onda mi pešice imamo turu od 8 km do natrag preko hotela Jugoslavije, preko Zemunskog Keja, pored opere Madlenijanum, Bežanijske ulice do prilaza ili Jakuba Kuburovića ulica ili sada se zove Tomasa Herca. Ta ulica ima već tri naziva. I tu čekamo autobus i vratimo se kući. I oni su meni rekli da maske služe efikasno samo dva dana. Prvi dan, drugi dan, treći dan ujutru maska mora da se baci, jer ona je pokupila toliko iz organizma, a neko i ne zna da ima koronu, tako da takva maska postane izvor koronavirusa. A pošto naši ljudi su po sistemu lako ćemo, brate, nosili maske po 5 dana, 10 dana, onda oni uđu u autobus sa maskom i šire virus. Maska nije zaptivena za lice toliko da nema prolaza za ulaz, a virusi su nevidljivi, sitni, užasno mali, brzi, 8 minuta, znači dok se vozim od nekog putnika, virus je ušao u moja pluća. I ja sam, da čudo bude medicinsko, veće, na testu u domu zdravlja Surčin, negativan. A više me nisu testirali. Ali su mi lekari rekli da je i nosa gde je uzet uzorak, sišao na pluća, a boga mi i na želudac, jer sam malo imao problema sa stolicom. I tu je počeo da radi svoj posao. Tako da sam ja bio već treći dan u COVID bolnici u Mladenovcu, a dobijam preko sajta informaciju sam ja negativan što se tiče COVID-19. Mislim, šta da kaže čovjek, leče me od COVID-a, a negativan sam od COVID-a. Ali, to je situacija. Kako je tvoje mišljenje sada o virusu, pošto mnogi ljudi negiraju da to nema, da to ne postoji, da to je izmišljeno, ali ipak ti si zakačio nešto? Doktor Borko Đorđević, tvoj komšija tu iz Ranča Miraž, plastični hirurg koji ima kliniku u Igalu i u Beogradu, ja ga ne reklamiram, samo pričam kako je čovek vredan sa 70 i nešto godina, mi je rekao jednu stvar u koju ja verujem. Kaže da je ovaj virus nezgodan zbog toga što svaki čovek i svaki organizam sasvim drugačije reaguje na njega. Odnosno, taj virus na svaki organizam, na svakog čoveka, ženu i dete, utiče drugačije. I ne postoji formula za jedno lečenje, tipsko, jednotipsko, da se svima propiše jedan aspirin i to će da bude u redu. Nego da mora da se svaki organizam prilagođava borbi, kako će onda se izbori sa tim virusom. Pošto imam dobar imunitet, nisam imao velike tegobe, nisam imao velike probleme, nisam iskašljavao krv, nisam imao gušenje, odnosno smetnje u disanju, ni noću. Tako da sam prošao sa relativno lakim tegobama i na vreme sam otkriveno. A oni koji nisu na vreme otkriveni, oni nisu otkriveni zato što to nisu simptomi kao kad imate grip pa vas boli glava, pa vas uhvati panika, pa visoka temperatura, pa i tako, pa gripu treba 7 dana inkubacije da prođe, da ovo, da ono i tako dalje. Ovo je nevidljiva bolest i zato naši ljudi, mnogi
oni koji su navikli da se leče uz pomoć belog luka, kiselog kupusa i rakije, ovaj, i koji imaju kućne bajate apoteke pune lekova, ovaj, misle, eto, to lako ćemo, mislim. Tako da, nevericu je posejao i naš državni vrh koji se u početku smejao kad se korona pojavila, pa nevericu pokazuju neki isto zvaničnici, popularne ličnosti i tako dalje, od političara do estrade, koji se pojavljuju bez maske. Meni su lekari rekli da je maska 50% zaštite. Ali ja masku doživljavam kao preventivno upozorenje i kao preventivnu meru za sve ljude da se mi odgovorno odnosimo prema toj bolesti. Sa jedne strane, ta maska nas štiti, a sa druge strane, treba da je nosimo, da pokažemo da razumemo borbu naše države protiv ove bolesti, da je podržavamo na taj način i da nećemo da pravimo probleme zdravstvenim radnicima koji se bore za naš život. Jer, Dragane, treba da znaš da je u Srbiji 2.500 zdravstvenih radnika obolelo od korone. Ko će da nas leči? Naš 7 miliona, ko će da leči? Srbija ima oko 5.000 bolničkih kreveta, a sada već ima 8.000 ozbiljno bolesnih ljudi. Gde ćemo te ljude da smestimo? Da li ćemo šatore na ulici uz blagoslov Hrista da bude ova zima suva, da ne bude previše hladno, padavina i tako dalje, pa da može ispod šatora? To je ispod šatora za bolesnike kakav sam bio ja. Antibiotik, infuzija, lekovi, vitamini i šetnja i ležanje. Ali šta ćemo sa teškim bolesnicima? Šta ćemo sa ljudima koji imaju preko 90 godina? Ja sam u toj bolnici u Mladenovcu gledao ženu, prvo sam je zavidio jer je dobila sobu sa televizorom i kupatilom. Nas 90 na tom prvom spratu imali smo samo dve WC šolje. Pa ujutru kad se ustane, kad treba da izbacuješ mokraću iz sebe, to je bio red. Pa su neki neuredni, pa to, mislim, one sestre su više čisteći klozet nego dajući nama lekove. Ali su zato postavile tri sobe sa televizorima, kupateljima i posebnim tretmanom. Pa ja rekao, još to meni ne zapade ta jedna soba. Kad ja šetam tamo, to je soba do kuhinje, to je dugačko nekih 60 metara, taj hodnik na prvom spratu u kome je moja soba 205, odem tamo, gledam, gospođa seda, ima verovatno 80 i više godina, leži 3 sata nepokretna, zatvorenih očiju, mislio se jednom trenutku da je mrtva, i otvorenih usta. Znači, džabe tebi, mislim, ja imam kompjuter, neko ima super mobilni telefon kao kompjuter, pa preko njega može sve, pa televizor, pa ovo, pa ono, pa gledaš sahranu patrijarha, džabe sebi, tebi sve to, kad si ti teško bolestan. Da. I kad moraju ljudi da te nose do toaleta i da ti momci noću, to je noću kao gradilište bilo, momci doteraju 30 velikih kiselničkih boca, to je čelik, to lupa dole onaj mermer, to oni, ko je snalažljiv, on uzme krevet sad na točkovima pa stavi tu bocu na krevet pa je vozi u sobu do pacijenta pa mu tamo instalira. Ako nije, on uzme to, zagrli ko trupa, ko neko drvo pa vuče po podu, samo struže taj čelik, a on ide unatrag i vuče tu bocu. Tako da je to težak fizički posao. Njima je trebalo dnevno 35 boca velikih, samo za naš sprat, da dođu da ljudi dišu kiseonik. To treba izvući na prvi sprat, podeliti, pokupiti prazne boce, vratiti natrag, zameniti sutra dan za druge boce. A da li si ti bio na kiseoniku ili na nekom respiratoru? Ko? A ti ili uopšte pacijenti, da li su bili neki respiratori? Ne, većina pacijenata. Imali smo sreću da su tu bili lakši bolesnici, većina pacijenata nije koristila kiseonik, a respirator nisam vidio na mom spratu. Tako da je to bilo, kako da kaže, masovno lečenje početnika sa koronom. Nas koji smo tek oboleli i blagi. Jer kad je već bio 10. dan kad su mene puštali i ove druge,
urađen je naravno rengen snimak, izvađena je krv, laboratorija radi do dva, rengen radi do dva. Posle tog vremena su rezultati bili na stolu doktora, večernji doktor je sve to pregledao, video da sam ja u redu, čist, da nemam nikakvih problema i noć u 12 sati je došao taj doktor Andreja Kovačević da kaže mom cimeru koji ima 77 godina da javi kući da neće da bude pušten u 10, jer mu je prethodnog tokom dana rekao da će biti pušten sutra u 10, ovaj zvao kući da dođu kolima po njega, nema ambulantnih kola da nas voze iz bolnice u kući, i on njemu u 12 sati noću kaže to, na vašem snimku smo našli neke tamne tačke, ili ćete ponovo na rentgen, ili da ja to moram da analiziram i sa kolegama. Znači, svaka odluka donešena je najmanje u savezu dva doktora. Nije postojala u mom slučaju lečenja tih 10-11 dana da je jedan doktor meni nešto rekao. Samo on. Nego uvek je drugi gledao, kontrolisao i to potvrđivo, da li potvrđivo njemu, nije meni, ali vidim da su zajednički donosili odluku, što znači da su vrlo profesionalno postupili. I ja onda, pošto me probudio, kažem, a doktore, a ja? A, vi ste gotovi, vi sutra idete kući. Ja naravno nisam znao ženu u jedan sat noću da je kažem da ću zoru kući, nego sam, znajući srpski sistem, da sam sad u rukama administracije, nisam više u rukama doktora, da sad treba da se molim Bogu da ta administracija odradi svoj posao, jer treba meni da se napiše otpusna lista da se prepiše iz kartona, odnosno doktor da izdiktira šta ja treba dalje da preduzmem u svom lečenju, pa onda to treba da overi direktor bolnice, pa to treba da prošeta malo, da se zavede vamo, da se zavede tamo. Tako da sam ja rekao, doktore, a to otprilike iza 12. Da, iza 12 do 1. Izašao sam u 4. Ali ne žalim se, pričam samo kakve su okolnosti, jer ljudi su, kad imaju 200 pacijenata, stvarno bili zauzeti previše. Da. Ipak ti si to preboleo i sada se to oporavljaš kod kuće. I šta bi preporučio mladim ljudima i uopšte ljudima u Srbiji, kako da se čuvaju? Sad ću da ispričam samo još par anegdota sa tog lečenja. Naprimer, kad nas je bilo 90, ta kuhinja u hotelu koja je nekih 150 metara od ove zgrade, je spremala jela i jela su dolazila topla. Znači, toplo mleko, topli čaj, topla supa. A kad nas je bilo 200, zbog obima te pripremljene hrane, koja čeka da se sva spakuje u 50 kesa, sa 200 kesa, sa 200 plastičnih kutija u kojima je hrana bila, pa da se iseče 400 komada kriški hleba, da se to sve upakuje i tako da je to onda dolazilo hladno. I moj drugi cimer je popio tu hladnu supu i istog trenutka otrčao u klozet. Ne možeš sa hladnom supom da jedeš, misli, da piješ teške. To je situacija, nisu kuvarice i poslužitelji krivi zato što za tih 150 metara ne mogu da pretrče ko svetski neki rekorder za 10-15 sekundi, nego jednostavno to voze na kolicima i napolju je bilo 2 stepene i to se ohladiti i dobiješ to hladno. I jedeš šta jedeš, mislim. Ili vizita nam je bila ranije kad se oni smene oko 8, sada vizita u 9:30. Zašto? Zato što moraju prvo da obiđu hitne slučaje. To je, mislim, ko se razume i ko to sve vidi, jako težak posao. Jako težak. Onda su oni umeđu vremenu medicinsko osoblje i doktori dobili 10.000 dodatak od države. Ja sam pitao sestru Emu i vi dobiste 10.000, baš lepo. Pa kaže, lepo, to sam platila računa od prošlog meseca. Sad sam opet na nuli. Znači, to je to. To je Srbija i to treba da shvatimo. Srbija je jedna mala, siromačna zemlja.
siromašna zato što nema pare, siromašna zato što više nema kvalitetne stručne ljude da se obavljaju svi poslovi, siromašna zato što se ne bavi poljoprivredom, zato što se ne bavi ekologijom. Mi smo zajedno sa Bosnom i Hercegovinom, odnosno Beograd i Sarajevo, su danas najzagađeniji gradovi u Evropi. Zašto? Zato što se Srbija greje sa prljavim, lošim ugljem koji se zove lignit i što naša termoelektrana Nikola Tesla i termoelektrana u Kostolcu imaju već 10 i više godina filtere za stavljanje na dimnjake da spreče zagađenje, ali nije imao ko da ih montira. Znači, mi 10 godina trujemo našu decu i dolazimo na crne liste u Evropi da smo najgori po tome i da nam 6.000 ljudi godišnje oboli i umre zbog tog smoga, a da država zbog toga ne preduzima ništa i ne vodi nikakvu ovakvu političku akciju kao što vodi političku akciju u borbi protiv korone koja je uzela 1.600 ljudi. Znači, 1.900 žena umre od raka dojke, 2.000 žena od raka materice, 6.000 ljudi od smoga zagađenja ugljen dioksidom i ugljen monoksidom. I naša država do sada nije reagovala, nego eto sad su se setili posle 20 godina da očiste Topčidersku reku koja smrdi onde kod Ade Ciganlije, pa su se setili da povade te filtere koji leže tamo 10-15 godina u Kostolcu i Obrenovcu i da ih stave gore na dimnjake. A ja sad se sad pitam ovako kao laik, kao novinar, a da li ti filteri pasuju? Je prošlo 15 godina, tehnologija se promenila, da li to može uopšte da radi? Da nije zarđalo možda. Znači, o tome govori, mi smo zemlja siromašnog duha. Mi ne brinemo dovoljno o sebi, u Srbiji je glava najjeftinija. Odeš, umreš i opevaju ti i gotovo. Mislim, ne učimo na svojim greškama i nismo dovoljno odgovorni. Kad su zatvoreni kafići, kafane, restorani, onda su otvoreni privatni klubovi za korona zabave, tako se zove, korona party. I ljudi tamo idu bez maske, piju, skaču, pevaju. A na kraju krajeva imamo, jel da, i dva reality show, najgledanije programe koje gleda naš narod, u kojima su svi polugoli i niko ne nosi masku. Da, da. Kao da su oni tamo u zatvoru, pa ne može niko da uđe. A u centralnom zatvoru u Beogradu, u njihovoj bolnici je 54 zatvorenika sa koronavirusom. Kako su oni to dobili kad su zatvoreni? To su sve tako neke slagalice koje nam pokazuju pravu sliku. I onda u takvoj situaciji ja treba da sam 14 dana u karantinu, što poštujem naravno, treba da pijem svoju terapiju, što takođe poštujem, pojačanje voće. Onda mi jedan doktor, drugi prijatelj, kaže, znaš, jak lek traži jaku hranu, moraš da jedeš. Ja tamo smršao 88 kila, fino, odgovara mi, sad moram opet da idem na 100 kila. Mislim, ali vodimo računa Jelena i ja šta jedemo i pijemo sve te vitamine. I onda hoću da kažem, mladim ljudima i starim ljudima koji misle da im virus ne može ništa, jer mi imamo starce koji su tvrdoglavi komeđeni, neće da se promene ni za trenutak, neće da poslušaju. Oni stavi masku, ali stavi masku ispod nosa, samo na usta, pa se onda češe, pa mu ta maska spadne na bradu i tako ulazi u gradski prevoz, tako ulazi u prodavnicu, tako šeta naokolo po ulici, tako priča sa ljudima. Ja sam ovog mog starijeg cimera noću budio i govorio, Petre, stavi masku na usta. Jer on je isto taj starinski fazon. On stavi masku ovu plavu u krpu. Ja sam imao kvalitetnu masku koja ne spada. I on to češe se, diše, žvaće, diže i ona mu spadne sa nosa, pa mu spadne s usta i onda on kašlje, krlja u sred noći. Širi svoje viruse u toj sobi i da nisu bili otvoreni prozori, stalno su bili otvoreni prozori i hladan vazduh je ih sve žulazio na naš sprat,
Ja mislim da bismo se mi unutra pogušili od takvih neodgovornih ljudi kojima maska služi za zajbancima. On je stavio na sebe, on je stavio zbog drugoga, ne zbog sebe. Eto, da drugi vide da on ima masku, a kako ona stoji, da li ona funkcioniše. To ih apsolutno nije briga. I to je totalno isto neodgovornost. Mi se bojimo samo stranaca. Kad odemo u strane zemlje, kad nam udare kaznu 300 evra, kad nam uzmu kola jer imamo minus 21 bod pa ne smemo godin dana da vozimo, e mi se onda prepadnemo i onda smo mirni ko buba švabe. A u Srbiji smo ajduci. Ne slušamo, svi smo jači od svakoga, nama niko ništa ne može i tako dalje, sve te nekakve pesme. I onda eto imamo te žurke, onda imamo kafića, onda imamo te reality programe gde su ljudi nagomili, svadbe, crkve. Eto, nažalost, naš patrijar je izgleda dobio virus na sahrani mitropolita Amfilohija. Podgorici, tamo je bilo jako puno naroda i dosta njih nije nosilo maske. U ostalom, dosta njih nije ni znalo da imaju koronu i u tome je problem. Ne treba ići na grupna dešavanja jer ne znaš da li nosiš. Ja sam mogao svakom tamo u bolnici da kažem, pa znate, ja sam negativan, pa ne treba ni masku da nosim. A zapravo ja sam bio pozitivan, sam bio bolestan. Tako da treba slušati lekare, naravno stručnjake, treba ići na kontrole, treba uzimati redovno terapije, kako je propisano, nekako nekome dune na pamet. 10 dana sam pio taj Forteco, antibiotik, i na njemu je pisalo da posle 10 dana se pravi pauza i sva sreća da je on mene izlečio za tih 10 dana i da ja više ne koristim antibiotik, ali ću kad prođe ovih 15 dana da odem na kontrolu i želim da potvrdim da sam totalno zdrav i da mogu da radim. Ali lekar kad me otpustio, Kovačević, mi je rekao 6 meseci ste viroviti. Nemojte da mislite da ste sad izlečeni, nego još 6 meseci vi treba da budete u nekoj samoizolaciji, se što manje krećete, što manje izlažete riziku, pa onda u banju neku za plućne bolesti, da povratite funkciju pluća, da pročistite organizam i što je najvažnije, se psihički odmorite. U bolnici nije veselo. Kad sam izašao, meni je Jelena rekla, ubre, izgledaš kao da imaš 90 godina. Da sam se osušio, bio sam ono siv, smršali obrazi, utanjio se. E, kad sam došao kući, povratio sam boju, dušu, duh i tako dalje, i tako dalje. Počela da se koristi zimnica koju si spremio, a? Da, kiseli kupus, danas sam jeo kiseli kupus, divan je, mislim, nije naš, kupili smo ga na pijaci od seljaka, mi kupujemo samo kod seljaka, i ne kupujemo kiseli kupus u plastici u samoposluzi. Ne znaš koga je pravi, šta je unutra. Nego jedemo zdravu hranu i imamo cepanu papriku, kiselu ulju. Sad smo napravili feta sir i maslinovo ulje. Ja sam zaboravio, paprike punjene sa sirom, moje omiljeno. Kad sam bio zdrav, ja to uzem 3 komada i pivo i eto mi doručak. To su somborke paprike, obare se, izbuše se sa viljuškom, napune se sa sirom, mlađim sirom, ne baš toliko mladim i ne baš toliko starim, srednjim sirom, složi se u šerpu, prelija se sa mlekom, drži se 10 dana, 12, 14, dok se to sve ne ukiseli i onda se jednostavno jede, sjajan. Mislim, najbolja salata za mene, to je kiseli kupus, najbolja salata. Naravno, paradajz leti je car, zato se i zove rajsko voće, to je povrće, paradajz je isto sjajan. Ali ja ne jedem paradajz posle oktobra. Ga nema, prirodno. Ovo što vidim po samom poslu, ja to ne kupujem. To je sazrelo negde na veštački način, nije videlo sunce, a kad voće i povrće ne vide sunca, ono ti ne prenosi imunitet, ne jača ti imunitet, nego ti samo slabi kad jedeš tu veštačku hranu. I nažalost, uverio sam se da su u Srbiji sve manje kuva, da ljudi sve više jedu tu veštačku hranu, snabdevaju
na nepoznatim mestima sa nepoznatom hranom i da nemaju imunitet i zato boljevaju. Ljudi, kiseli kupus, pravi, a ne čips iz kesice, energetska pića i šiš ćevap. Znači, vozi čovek džipa od 30.000 evra i on dovede porodicu u Kennedyjevu ulicu, tamo su neki dućani brze hrane i sednu i na haladu šiš ćevap, 150 dinara jedna žica. A 500 dinara kilo mesa. Pa da. Ali ne, ali vozi takav džip, da, čija registracija košta preko 2000 evra. A ti onda umesto da ideš na čorbu i na kuvana jela, neki lep gulaš ili neku divnu sarmu i tako dalje, ti ideš, jedeš i ćevap od nekog sumnjivog mesa i sumnjive paprike nabodene na drvce. E, to ti je to. Znači, mi volimo jeftino i džabe više nego sunce. Imamo pogrešne merila šta nam je važno tako u životu. Tako se trujemo sa divljim alkoholom. Mi imamo 33.000 kazana za pečenje rakije u Srbiji, od toga jedva 10-20% da je registrovano. Znači, pravi tamo neku u nekom kazanu, u nekom suđu, neku rakiju i kune su u decu da je to najbolja rakija na svetu, a tebe boli glava kad popiješ dve čaše. Pa čim je on pravi za prodaju, to ne može biti dobro. Ako je pravi za sebe i u maloj količini, to ajde još i može da bude, ali... Nije u tome poenta, Dragane. Poenta je u tome da treba naše inspekcijske službe da udare pečat na svaki kazan, da, i da ti kad ispečeš daš inspekcijskoj službi pola litra, da pijuckaju preko pipeta i laboratorijskih onih tamo sudova i da utvrde kvalitet te rakije, koliko ima metil alkohola, koliko ima ugljenonosnih dioksida i ostalih otrova unutra, i da daju dozvolu za njenu upotrebu. Tako se radi u ozbiljnim zemljama. Da. Evo, ja volim ove emisije koje radi Memedović, putovanja, priroda i tako dalje i tako dalje, na RTS-u, i on je bio u Švajcarskoj i Italiji. I što se mi ne bi ponašali kao Švajcarci i Italijani? Znači, ljudi imaju planinske farme sa kozama i drugom stokom, prave sireve, ali prave i rakiju. I jedan od njih u Švajcarskoj od države dobio dozvolu da može za prodaju da napravi samo 450 litara rakije. 450 litara samo može da napravi za prodaju, da se flašira, i to je izmeren kvalitet, dobio je sertifikat, jeste prodaje za 25 evra flašu, ali kupuješ pravu stvar. A za kućnu upotrebu da može da ima samo 200 litara. Znači, onoliko koliki mu je posed voća i koliko inspekcija proceni da on može da dobije alkohola, za toliko mu se daje dozvola. Ako prva ruka lepo ispečeš, a druga ruka uzmeš samo kominu pa dodaš šećer, napraviš šećerušu i vozi Miško. Da. Zašto država ne uradi svoj posao, ne dođe inspekcija, overi kazan? Ti posle možeš, taj isti Švajcarac, na primjer, se hvali da on izvozi svoju rakiju Italijanima u njihovim restoranima i da ima 50 restorana koji dobijaju do 20 flaša. Ali dobijaju, toliko potroše. I ne prave više, ni kap više. A mi stalno, znam čoveka koji stalno ima rakiju. Ko što neki ima stalno paradajz. Dok ima šećera, bit će i rakije. Pa da. Tako da su mi ljudi prevashodno prema sebi. Znači, trujemo se preko lignita uglja kojim se grejemo, preko tih termoelektrana, a onda optužujemo automobila. Automobili svega 7% utiču na zagađenje. Onda pijemo loša pića, a onda optužujemo tamo neke nakupce, preprodavci, ne znam ja koga, sami pravimo loša pića. Onda je dozvoljen crni petak, prodavnice nisu bile zatvorene, narod je navalio u tržne centre. Da ti kažem, na primer, tržni centar Ušće, kod Brankovog mosta, više služi kao promenada i štrafta
nego kao prodavnica. Da. Gledam tamo mladi svet, dođu devojčice, devojke, one dolaze u grupama, one su bolje organizovane nego mladići. One dođu i tamo šetaju, gledaju, gledaju, vrlo malo kupuju tu robu. Vrlo malo i sednu u restoran da popiju nešto ili tamo skupu, kugla sladoleda je 100 dinara. Odu eventualno u restoran brze hrane, tamo uzmu i piće i jedu, za 200 dinara spakuju se i odu. Ali taj drži centar je sad bio pun i onda na televiziji naši stručnjaci iz zdravstva, pa onda naši novinari, pa onda i poneki političari, kude taj narod drži centar? Pa čekaj, ti ga nisi zatvorio. Da si ga zatvorio, a oni ušli unutra, provalili, onda je to prekršaj, krivično delo. Ali ti si dozvolio da taj tržni centar radi na crni petak, da se reklamiraju velike rasprodaje i ljudi su krenuli da upotrebe te rasprodaje, da kupe za sebe nešto jeftino. Opet ponavljam, Srbi najviše vole jeftino. Pa makar i a svi vole jeftino, nisu samo Srbi i Amerikanci. Pa dobro, ali mi smo mali, pa računam da možemo jedni drugi da upozorimo, nemoj tamo, šta ćeš, ne znam, neka prodavnica, svetski brend je proglasila da ona zatvara firmu u Srbiji, nema posla, pa da rasprodaje, pa narod navalio, znači oni su slagali i narod navalio. I sad političari i krizni štab napadaju narod što je išao na te rasprodaje. Pa uvedi policijski čas kao austrijski premijer Kurz što je uradio u Austriji, pa kao što su Nemci uradili u Nemačkoj, uvedi policijski čas 3 dana tokom vikenda, zabrani javni saobraćaj 3 dana, nek narod malo ide peški biciklom, ograniči automobilski saobraćaj, napravi jednu ključonicu i zatvori naciju 3 dana da bi preseko najezdu korone. Ali ne, naši oklevaju. Zašto? Zato što se boje s jedne strane da ako to urade da će narod da se buni kao što se bune ovi po Nemačkoj i Francuskoj, pa se boje za svoju vlast, a sa druge strane opet rizikuju da ako se broj mrtvih povećava preko 65 koliko ih je bilo do sad, ako ne do Bog bude 70, a neki iz kriznog štaba pominjuju cifru 100 mrtvih dnevno, onda se opet boje za svoju vlast, jer će se proglasiti da se neuspešno bore protiv korone, pa će narod traži ostavku. Znači, ovi koji su došli na vlast na poslednjim izborima, zahvaljujući kampanji protiv korone, zahvaljujući koroni, sad strepe da će zbog te korone da padnu sa vlasti. Ili će da preveliki broj žrtava da im iznudi ostavke, ili će preterane mere da naprave pobunu narodu. I zato se okleva svakog dana, sutra ćemo da uvedemo strožije mere, pa sad evo neće da zatvaraju radnje u 6, nego će zatvaraju u 4, ali je mnogo stroga mera. A nama treba politički čas od 3 dana da nigde niko ne mrda, da se ne prave te kućne žurke, da se jednostavno ne kreće ljudi, Beograd ima 2 miliona, skoro 2 miliona stanovnika, da se ne kreću po autobusima i zagađaju i zaražaju jedni drugi. I da se izda naređenje da stoji na kioscima besplatne maske, da se svaki 2 dana baciš masku. Da. Tako. A dobro, proći će valjda i ovo. Kaču? Marko, hvala ti puno za tvoje iskustvo, pa čućemo se opet za par dana malo nekim novim novostima iz Srbije. Naravno, pozdrav svim tvojim gledalcima i slušalcima. Srećno. Hvala.